Iako slepa od rođenja, Milesa Mijailović iz Inđije šansu da se uklopi u život zajednice iskoristila je na najbolji način. Dočekala je penziju, odgajila sina i dobila unuka. Ja sam mojim životom jako zadovoljna, znači iskolovala sam se, radila sam šta sam mogla, znači i pevala i posle toga radila u domu zdravlja. Rodila sam dete, odgajila, tu mi je isto društvo, država, opština pomogla, odnosno Centar za socijalni rad. Kako bi mogla više da se kreće, Milesi je potrebna pomoć personalnog asistenta, ali zbog nedovoljno novca to nije u mogućnosti sebi da priušti. S obzirom da sam ja intelektualno i fizički još uvek zdrava, meni je potrebna i šetnja i da ja lično vidim šta ima u toj prodavnici, pa da ja odlučim šta ću ja da kupim. Ne radi se o poverenju ili nepoverenju. Ne radi se da ja nemam u tu osobu poverenja. Psihički je to meni potrebno. Međuopštinska organizacija slepih i slabovidih Inđija Stara Pazova ima 312 članova, a njihov primarni zadatak je organizovana briga i pomoć slepim i slabovidim osobama. Sve administrativne poslove vezane za ostvarivanje njihovih zakonskih prava obave na jednom mestu, u kancelariji svoje organizacije. Znači, naša služba im obavlja sve te poslove da slepi ljudi ne bi morali da idu od šaltera do šaltera radi podnošenja zahteva za neka njihova prava. Dakle, s jedne strane radimo to, a s druge strane omogućavamo slepim da se uključe aktivno u društvene aktivnosti. Svetski dan Belog štapa ova organizacija obeležit će nagrađivanjem učenika iz osnovnih škola sa teritorije opštine Inđija i Stara Pazova, čiji su literarni radovi bili najbolji na konkursu, a posvećeni su slepim i slabovidim osobama.